Dobroveče, dragi gosti, dragi roditelji, dragi penzioneri, draga deco, dragi kolege. Ovo je prilika da vas samo pozdravim, da vam kažem dobrodošli na Svečanu akademiju Osnovne škole Dušan Radović. Ovaj dečko je mnogo rekao pre mene. Duško je stalno pričao, mi starije generacije znamo mnogo o njemu, ovi mladi neka čitaju i uče o njemu. Tako da za ovu jubilarnu 50. godišnjicu mi smo se potrudili da zaista se odužimo na neki način svojim radom, svojim umećem, svojom spretnošću, koliko god možemo, jer taj čovjek je to i zaslužio. 50 godina je sutra, na dan 29. novembar, kada je rođendan Duška Radovića. Tom prilikom mi smo upriličili, uradili jednu monografiju, uradili film o školi, pripremili evo priredbu sa kojom rukovodi naša profesorka srpskog jezika i svojom ekipom, koja je angažovala svojim saradnicima, znači da pogledamo i priredbu. Ne bi vam ovoga puta pričao o našoj školi, o uspesima, o drugim stvarima. Bilo je puno aktivnosti, bilo je puno prilika da preko medija, preko škole, popričamo o svemu. Hoću da kažem samo da smo cele nedelje, od prošlog petka kada smo počeli, do danas sa ovom svečanom akademijom i ovom priredbom, obeležavali, podsjećali se, davali nagrade učenicima, radili literarne likovne radove, takmičenje iz matematike, takmičenja u sportu, saradnja sa predškolskom ustanovom Čika Jova Zmaj i tako dalje i tako dalje. Meni je zadovoljstvo da vas vidim ovako velikom broju. Srećan sam što eto posle 50 godina imamo šta da zabeležimo, da smo dosta radili, da je kroz ovaj kolektiv prošlo dosta ljudi, da i danas ima izvanrednih ljudi, nastavnika, učenika, da je veliki broj danas odraslih i ljudi na vidjenim mestima završilo školu Dušan Radović. Time bi završio moju priču. Hvala vam, lepo se zabavite i neka dočekamo još veće jubileje. Hvala i prijatno. Te godine u industrijskoj četvrti grada, na neuređenom terenu, bez prilaznih puteva, sportskih terena, sazidana je nova škola koja je tada nosila naziv 29. novembar. U njoj su se te godine smestila 672 učenika u 16 odeljenja u matičnoj školi i 5 odeljenja u naseljima Gradašnica, Dobrido i Nišor. Osnovna škola Dušan Radović je rasla iz godine u godinu i 1974. dograđen je novi deo škole i uvedeno centralno grejanje. Samo 6 godina kasnije, tadašnja škola 29. novembar integrisala se sa osnovnom školom 25. maj iz Crnokrišta, Staničenja, Vrništa, Crvenčela i Osmakove. Osnovna škola, učitelj Stojan iz Temske, je pripojena matičnoj školi 1991. godine. A vi, kako ste? Kako naš je tunuk? Ajde, poslije će si poratimo. Ajde, Stojane, gledaj što si naš. Ajde i mi da sednemo, a naš ti nek ode po bel svet. More sram da ti bude golema sram. More, pravo da ti kažem, ništa ni ne fali. Gledaj kakvi smo si ubavi. Ne smo još za vrljanje. E ne tam jedno mesto, ajde da sednemo. Na času nisu... Ko je tebe šta pitao? Da kažem, godi je na času. Ko je reda? Limeni sa Lekinog brda. Ko? Milan Petrović, zvanja Limeni. A ti si taj Limeni? Ne, ja sam Boško Dragović, zvanja Kefalo. Ni drugi redar nije na času. A, vi ste rezer? Mi smo Dobriđa. A, ne, ja sam treći red. Odmah sam posle njih u dnevni. Pošto ste jedini na času, sigurno ste spremni za ispitivanje. Profesor, ja sam zadovoljan svojom ocenom za kraj godine. Jedinicom? Moja baka kaže da je jedinica za njega.